Ovo je jedna patrolica. Došao sam da upoznam decu koja sviraju violinu. Kao što vidite, to su veliki talenti. Meni je velika čast da im budem gost profesor. Deco, sada ćemo učiti nešto novo. Možete da ponovite za mnom. Pazi sad. Nije loše, pa je sad ovo. A? Ne. Šta nije? Šta? Pa ja znam, majke mi. Ne znaš. Ja znam da sviram. Hoćemo mošu. Hoćete mošu? Ja sam Boša Šišić. Već 30 i nekoliko godina kako ja učim našu romsku decu i austrijsku decu i odrasle ljude sam učio. Među poznatih violinista ima ih dosta, da nabrojim par. Vlada Šile, Siniša Voz, Goran Kratki, Dejan Vlauca i tako. Danas mi je drago i čast da predstavljam, ovo je maltene druga, treća generacija kako ja učim od tih učenika decu. Čak i uručeni od nekih. Imam 4 devojčice što uče violinu kod mene. Baš mi je drago da i taj ženski svet uče ovaj instrument. Evo ja kako koristim. Prvo, recimo, učim da srednje 2 žice, ove 2 skidam, onda stavim nalepnice, 2-3 nalepnice i tu su obeležavanje, tonove se obeležavaju malte ne kao na gitari. I onda je mnogo lakše dok nauči 3-4 pesme i dok dođe do kola, onda sve 4 žice. Tako, to je moj sistem. 30 godina i to mi je uspelo fantastično. Mnogo lakše da se svira prvo na ove 2. I tu deca uču, recimo, bolujem ja. I tako. I kad nauči na 2 žice, posle na 3 i posle dolazi kolo na sve 4 žice. Ja sam došao 1966. godine u Beču. Ovdje sam išao u školu, do srednje škole. Učio sam mehaniku, pa sam vežbao prstima na gumu u trilere, pa mi je dao šef otkaz. Volao sam violinu. Sad svoje 6. godine sam počeo da učim i moja familija je čuvena iz Srbije Šišić. Ima ih dosta, ali od najpoznatijih koji je svetski violinista postao, to je Aleksandar Šišić. On je rođak od mog oca. Najbliži što možda bude. I on mi je bio idol kad sam bio mali, gledao sam ga na televiziji, slušao sam njegova kola i ostao mi idol. Nažalost, nema ga među nama, ali eto, on mi je idol ko da je i živ. Stalno slušam njegova kola i tako. Ja sam slušao normalno kući kad sam svirao po svadbama, čujem ja neko svira taj onda meni dole dođe ideja i tako ja sviram, vidim da on traži mošu komuski i tako ubacim ja Čičo, pa onaj film Bonanza sastavim i vidim ja, to je to. I to je tako, kad sam se vratio ovdje, kad sam simio dole 85. 86. kad je izašla kaseta, ja nisam mogao da verujem. Znači, to je bio najveći hit uopšte u narodnoj muzici sa violinom. Svugde se sviralo po diskotekama, po veseljama. Ja postao preko noći Boša Šišić. To je ovo. Kažem samo nešto, dragi prijatelji ljudi, ovo će biti jedna od najskupije violina, možda, ja ne preteram, u svetu, u Evropi sigurno, za 10 godina posle moje smrti. Ovdje su se potpisali najveći umetnici u Austriju. Ko? Predsjednici, burgomajstari, svi ovdje se potpisali. Sad, imao bi želju da se ti isto, Pile, potpišeš i drago mi je što sam tvoj gost na televiziji, evo. To je velika čast za mene. Evo da se moj drug Pile potpiše. Jao, gde je predsjednik Austrije? Fiša, gde fiša? Ja ću skromno, sitno. Ajde, skromno učiti. Može sa ćirilicom? Može, ja ne čitam srpski, ćirilica ne tam nema veze. Pa eto, imam veliku čast, može. Pile i idu pileće noge, one i supe, znaš? To, brate. To je simbol. Evo, gledajte, Pile se potpisao. Bolje može. Da.